hvala vama, prijatno. A ja sam već najavila da je drugi gost već u studiju. U šali se kaže da se Srbi najviše plaše promaje. Međutim, kako da znamo da treba da se obratimo lekaru i da bol neće proći sam od sebe? Može li bol, ukoliko često sedimo na promaji, vremenom da pređe u hroničan? Gost jutra, fizijatar Žarko Radović. Dobro jutro. Dobro jutro. Žarko, dobro nam došli. Evo, da li se slažete sa ovim što sam rekla u najavi, da se mi Srbi najviše plašimo promaje? I koliko je to uopšte opravdan strah? Mnogi u svetu kažu, vi ste Srbi izmislili promaju, promaja ne postoji nigde sem kod vas. Ali kako ne postoji kad evo ja sam pomalo, moram reći, ukočena jer mi je prozor bio otvoren? Pa to je za nas, najčešće je to prozora i vrata. Mi kad kažemo, ajde otvori malo prozor da se rasladimo ili otvori malo vrata da napravimo promaju između te dve površine, sasvim dovoljno da izazove neku određenu promenu temperature, odnosno promenu u cirkulaciji našeg tela i može zaista da izazove neke, da kažem, ne može ozbiljne tegobe, a bolovi u vratu prisutni, bolovi u donjem delu leđa. Često je prehlada također može da bude i upala jednog nerva, da kažem, na jednu paralizu tog nerva koja zaista može da izazove nekada čak i ozbiljnije posljedice, odnosno ozbiljno lečenje kad se govori o samoj promaji. Ali kada mi treba da... Pa jeste, mislim, treba da se... boleo neki deo tela. Pa da vam kažem, mi kada se ukočimo na promaji, uvek idemo nekim medikamentoznom terapijom. Antireumatici. Kad kažemo antireumatici, određeni medikamenti ove grupe lekova su zaista odlični. Znači, to nisu analgetici jakih grupa koji generalno deluju direktno na bol. Već u ruku to su određeni medikamenti kao kada popijete, ne znam, brufen ili paracetamol, koji može generalno zaista da da lepe rezultate u tom trenutku, ali u korisnost od nekih respiratornih infekcija. Savjet, odnosno i preporuka, jeste da sve prostorije u kojima se nalazimo trebamo provetravati na taj način. U stvari, strujanje vazduha je to promaja kao od različitih infekcija koje se nalaze, da kažem, u našim sobama, površinama gdje se nalazimo. A do kakve Teže posledice jesu, mislim, duža ukočenost. Posebno kod pacijenata reumatskih tegoba. Kad kažemo reumatskih tegoba, to su generalno pacijenti starije životne dobi, znači starija populacija. Kad kažemo, imamo više ujutru kad se probudimo, bukvalno smo malo ukočeni, pa nam treba neki 10-15 minuta da se malo pokrenemo, da bismo mogli da odvežbamo u krevetu, da bismo mogli prosto da profunkcionišemo. Kad kažemo starije populacije, oni nekako češće reaguju na promene vremena. To je isto tako i na ovo strujenje vazduha. Znači njima, evo čak i ovo vreme, znači nagle promene temperature, to je u stvari ovo što mi pričamo, znači nagla promena temperature koja dovodi do naglih promena u smislu cirkulacije tela može dovesti do nekih ozbiljnijih promena, ali ne trajnih, što je jako bitno da znamo ne trajnih, jer mi kažemo više se nekada plašimo promaje nego nekih ostalih stvari, odnosno bolesti ili tegoba, kako je kod nas Srba to poznato. Šta mi možemo da uradimo pre zdravi, da naša kičma bude zdravije, da naši mišići budu zdraviji. Je li to istezanje uvijek nakon ustajanja? I koliko ljudi uopšte procentualno to radi? Imate možda neku... Pa da vam kažem, umjereno dozirana fizička aktivnost. Ja svim i svojim pacijentima kažem, umjereno dozirana fizička aktivnost, istezanje jeste korisno, ali ne možete ni vi vežbati svaki dan. Prosto nije ni zdravo. Bit ćete pretrenirani, pa se mogu javiti određeni mišići reaguju, pa može doći do jačeg spazma. Pa obično kažemo idemo na neku masažu ili na nešto slično tome da opustimo spazam u vratu ili donjem delu leđa. Čak i kod promaje, ja mogu slobodno da kažem da određene relaksacione metode daju lep efekat. Određeni naravno čajevi koji šire, da kažem, krvne sudove vrata na neki način, da bi prosto došla veća koncentracija i naravno što manje izlaganja promaje, kako mi narodski to kažemo. Hvala vam što bili naš gost ovoga jutra. Hvala. A mi, poštovani gledalci, nastavljamo dalje. Evo šta ćete gledati u narednom satu. Ali pre toga idemo u Kosovsku Mitrovicu, tamo je naš Gvozden Nikolić. Ovoga meseca na TV Prva će premijerno početi emitovanje nove serije Od jutra do sutra. U 250 epizoda gledat ćemo zgode i nezgode Srne i Marka Todorovića, supružnika koji su istovremeno i kolege, jer zajedno vode najuspešniji jutarnji program u zemlji i regionu. Osim Milutina Miloševića, Ivane Dudić koji tumače likove Srne i Marka, u seriji ćemo vidjeti mnoge druge glumce. Šta sve gledaoci mogu da očekuju, kako je proteklo snimanje, o tome razgovaram ovoga jutra sa glumicom Mirjanom Đurđević. Ona je moja gošća. Mirjana, dobrodošla. Izvoli. Hvala. Kako si?
Nije ti teško rano da ustaješ, nije? Boga mi jeste. Jeste? Jeste. A upa, kad radite, kad snimate? Znate šta, ja mislim da to meni najteže pada u ovom našem poslu, ali mi kad smo u treningu, kad se snima intenzivno, onda je naše ustajanje u 6 malo kasnije nego će. Jeste. I vaš lik smo tu zapazili, zavoleli. Kako će izgledati vaš lik sada u novoj seriji? Kakva će biti ta nova serija? Kakvi su vaši utisci? Šta kažu kolege na setu? Pa, ona im je tu jedan, drži master klas iz života i moji, ajde da kažem, prvo drugari, zato što kolege, već mi nismo kolege, mi smo svi jako. Tu je Miljan Davidović, puno, Vesna Stanković, Bora Nenić, puno, Dudić Ivana, znači puno glumaca. Više zahtevno bilo. Mene lično pitate. Da. To je za mene sreća. Dakle, ljude koji glume zajedno sa vama, nego komšiluk, ljudi koje srećete, verujem, na ulici, na pijaci, znaju, često pitaju šta će biti, da im otkrijete neke detalje. Posebno dečica. Dakle, oni trčkaju, rade, to stvarno kreće od ranog jutra, znači Miša Vukobratović i... Naša serija od jutra do sutra, ona svakako uskoro i kreće na kanalu Prve televizije, pa će naši gledalci biti u prilici i da vas upoznaju. Hvala vama. Hvala našoj Nini, a čak 1,5 miliona stanovnika Srbije će izgubiti do 2050. godine, kaže jedno od poslednjih istraživanja o beloj kuki. Može li se to sprečiti jačom promocijom porodičnih vrednosti? Tome služi manifestacija Dani porodice koja će se sutra i prekosutra održati u Begeju. Kakav program očekuje njene posetioce, to će nam sve reći predsednik odbora Dana porodice, Radoš Pejović. Gospodine, nam kažete kada počinje manifestacija, gde će se održavati, sve detalje. Manifestacija počinje sutra u čast da nam se pridruži gospodin Arno Gujon koji će se obratiti na manifestaciji. Profesor dr. Danica Grujičić će ovo tema broj 1 u Srbiji i da su porodične vrednosti u ovom trenutku najvažnije vrednosti koje svaki pojedinac da porodicu stavimo u centar svih dešavanja u Srbiji. Manifestacija se održala prošle 10 godina unazad. Pa održava se 10 godina zato što je ovo tema kojim se ja bavim mi služuje, a utisak koji mi je takav zato što će ove godine biti prebogat program sa puno učesnika, sa mnogo dešavanja i koji se zalažu za brak, za rađanje, za decu, za sve zdrave, normalne društvene vrednosti, za zdrave stilove i izlažu za svojim štandom mere za zaštitu porodice, što se do sada nikada nije desilo u Srbiji i zato se manifestacija sada izobiti poklon voucher za banju Rusandu, 5 dana sa svim tretmanima, da ukažemo da mi ne mislimo samo sa najviše godina u braku koji se prijavio za ovo naše 61 godina. 61. Sutra da prihvate svoju nagradu i svoj voucher. Dakle, porodica definitivno će pobediti i mi moramo da imamo što više dece ako želimo da opstanemo i kao narod, i kao nacija, i kao država i slaviti život. Tako, ali ne samo sutra, i preko imamo i preko sutra, imamo dečji dućan gde će deca prodavati, mogla da kupe za 100 dinara na primer sve, a imamo i humanitarni deo gde će dobiti besplatno i uveč u 19. je porodična šetnja od godišnje manifestacije. Hvala vam, gospodine Pejović, evo zajedno još jednom ćemo pozvati sve naše gledalce da posete ovu lepu manifestaciju. A vama, poštovani gledalci, želim lep dan i lep vikend, iako će biti malo kiše još do 3 sata, vikend će biti lep i sunčan i uživajte u takvom vremenu. Prijetan dan još jednom.